ja bih želeo da prokomentarišem kako se završila i kako je protekla ova prva Tomosijada. Utisci su izuzetno pozitivni, što učesnika, što motobike tima koji je učestvovao u samoj organizaciji. Evo, kao što možete da vidite na početku, skupilo se mnogo ljubitelja Tomosa, motora je bilo raznih, što prerada, što u originalima. Mi smo od 8 otvorili kapiju i vredni Gardinovčani su već bili u 8 da podrže skup, već su došli sa svojim motorima. Naravno, bilo je tu vozača, ljubitelja Tomosa iz cele Vojvodine, pa čak i šire. Došli su nam i drugari iz Banja Luke, došli su iz Subotice, došli su iz Sombora, Odžaka, Zrenjanina, uglavnom znači iz Vojvodine je najviše bilo. Motobike tim. Pogledajte, evo, naše devojke, naš tim se izuzetno lepo zabavljao, sve je prošlo u jednoj pozitivnoj atmosferi. Evo nas, ovde dodeljujemo nagrade, imali smo 3 kategorije, najstariji motor, najudaljeniji učesnik i najlepši motor. Moram da napomenem i našeg sponzora, firmu Denso, naravno našeg kolegu Nebojšu Tinkovića koji je obezbedio da svi učesnici dobiju Denso svećicu. I imali smo 3 motora kao kategorija najlepši motor, gde nismo mogli da se odlučimo samo za jedan, pa su tu 3 motora. Eto, to su bile te 3 nagrade. I najzanimljiviji moment kreće upravo sada. Motori se pale, ipon se oseti u vazduhu, krećemo polako da formiramo kolonu, čuje se turiranje motora na sve strane, svi su spremni, svi su uzbuđeni i polako krećemo, znači, da se pripremamo za vožnju. Ruta je bila predviđena, ko je pratio, znači ko je čitao na našoj stranici, da se ide, znači početna tačka je bio motobike, krenuli smo znači kroz Kać, kroz Budisavu, kroz Šajkaš prema Vilovu i prva usputna stanica znači nam je bila Ločka Vodica ili tu smo se stacionirali ispred Loka. Zatim smo krenuli nazad kroz Vilovo, odvojili se prema Gardinovcima, prema Kovilju i ispred samog Kovilja smo se odvojili ka restoranu Na kraj sveta. Tu smo takođe imali jednu malu pauzu i odatle smo krenuli nazad ka početnoj tačci, to jest da završimo vožnju u Kaću opet ispred naših prostorija. Prvi koji stoji na redu jeste naš redar na CTX-u, zatim se formira kolona iza njega i krećemo. Iako smo imali u planu da se kolona kreće jedan iza drugoga, svi su bili izuzetno uzbuđeni, svi su jedva čekali da krenu, tako da su se skupili svi u tesnoj traci i kad su krenuli i kad je to znači počelo da grmi na sve strane, ljudi su čekali, znali su znači da ćemo proći, čekali su nas sa strane, slikali su, vrištali su, bilo je znači mahanja, mislim da je bila fantastična atmosfera, znači prolaska, znači ne samo kroz Kać, čekali su nas znači i u Gardinovcima, i u Kovilju, i u Vilovu, u svim mestima, znači bilo ljudi koji su nas pozdravili usput kad smo prolazili.
Iako je naš redar bio na čelu kolone i rečeno je da se prati redar, međutim ljudi su bili toliko uzbuđeni zbog ove vožnje, malo su ga i obilazili, ali naravno nekad su se i šalili sa njim, međutim posle su se vraćali kolonu i bilo je sve u redu. Evo sada prolazimo i gledate ove predivne predele naše ravnice, prošli smo pored plaže u Vilovu, evo naš dobitnik na elektroniku, evo najstariji motor, učesnik iz Kovilja, evo jedan BT50N, retko ga videti. Svega ovde ima, evo imamo jednu zoljicu koja ima ili jaču mešavinu ili vuče ulje iz menjača kroz Semmering, vidjet ćemo, verovatno će se i popraviti za sledeću godinu. Prelep prizor, znači ovog jezerceta u Vilovu. Svi su prezadovoljni sa samom vožnjom, samo da napomenem da je vožnja trajala 2 sata i 45 minuta ukupno, prešli smo nekih 70 kilometara i sve je proteklo u najboljem redu. Evo ga, stižemo ispred loka, tabla lok je tu je u suštini bilo stajalište, znači pauza neki pola sata, morali smo da sklonimo sve učesnike sa puta, da ne bi slučajno bilo nekih problema, tako da smo sišli dole, znači na travu. Ko je hteo mogo je da proba sumpornu vodu, nekima se svidela, nekima se nije svidela, ali u suštini nama je najvažnije bilo da bezbednosno ispunimo sve kriterijume. Evo, svi su ovde poređani, uživaju, pravimo malu pauzu, neki se i kako da kažem, igraju s motorima. Evo, tu je naš kolega ili drugar Slobica, koji takođe pokazuje svoje sposobnosti. Šalimo se, u suštini svi su se malo igrali i, što kaže, zezali. I evo, krećemo ponovo nazad, formiramo polako kolonu. Imali smo naravno podršku i saobraćajne patrole i oni su nam bili od velike pomoći, znači naši redari su takođe fantastično odradili posao. I evo, krenuli smo nazad, to jest krenuli smo dalje prema restoranu Na kraj sveta. Svi su se zaleteli, svi su jedva čekali, znači da daju gas. Vidite da se kolona malo razvukla, neki idu brže, neki idu sporije, neki su išli maksimalno koliko su mogli da bi pratili kolonu. Evo, prolazimo pored Titelskog brega sa leve strane. Naš Titelski breg, mi nemamo ovde ništa više od toga, osim Fruške gore. Evo, polako, pojavio se ovaj prelep drvored prema restoranu Na kraj sveta u Kovilju, restoran nadaleko poznat. Raspoređujemo vozače i s jedne i s druge strane, da mogu da ne smetamo gostima, znači, restorana. Svi su otišli da pogledaju, znači, kako to izgleda. Restoran je u jednom prelepom ambijentu. Tu se završava Dunavac, znači kao neko mini jezero je tu, ribe ima. Evo ga, kraj sveta. Opet ovaj prelep drvored i prelep pogled, znači kroz drvored sa drona. Naravno, naš redar vodi kolonu. Moram samo da napomenem da u ovoj organizaciji koju je organizovao Motobike je učestvovalo oko 30 ljudi. Bilo je to samo 5 redara na motorima koji su stvarno dali sve od sebe da obezbede sve raskrsnice i da sve bude, znači,
na visokom nivou što se tiče bezbednosti svih učesnika. Naravno, jedan od obaveznih uslova je bio i da se nosi kaciga tokom vožnje. Evo ga, izlazimo znači na put, u Kaću smo. Ono što mogu da kažem na samom završetku ove vožnje je da su komentari bili izuzetno pozitivni, svi su zadovoljni u suštini. Zašto nije vožnja bila još i duža? Mislim da je ovo bilo savršeno, jer ovo prvi put da je neko tako nešto organizovao na našim prostorima. Ono što želim da kažem jeste da je najteže napraviti nešto prvi put. Evo, uspeli smo, napravili smo jednu uspešnu Tomusijadu i polako ćemo se već pripremati znači za sledeću godinu. I za sam kraj, pozdrav znači od svih učesnika vožnje i vidimo se sledeće godine.